da, evo ja friški šljive, za Bog ti ja uzimam. To za mene. Ja za Bog ti ja uzimam. Nek ja budem maska. Evo. Mišel, afrička šljiva, da čujemo ko će još afričku šljivu. Daj mi jednu afričku šljivu, molim. To može čak i tebi, djedu, će treba. Šta? Za kiču, za kosu. E pa da. Ja ću onda probiti. Evo, hoće li neko cink, ljudi? Evo ti. Ja ću samo jednu tabu, evo. Imam ja svoj. Šta još da stavimo, želite? Milice, šta si ti još želeo da... Pa ona je bila demantovala sve i onda je posle samo demantovala da se bio u stanu. Bio u stanu, a ono za svot... Moram da idem opremu zube. Sad ne znam šta je, to je za Slobu i za Karića, kako to formulisati, a da to... Ona tebi nije rekla da se ona snima. Nije, ali je neko drugi rekao. Dobio sam informaciju. Sad opet ta informacija može biti rekla kazala. E sad, ako ti me, ako ja mene pitaš ili istine, to je moja istina, ono što ja znam. Da. A da li je zapravo istina? Pa to ne možeš ti znati. Tako je. Neka stoji, nikad se ne zna. Šta tebi može još da bude u to zemljivo? Pa ništa, to je jedino da li je razlog tvojeg sukoba sa Kijom, tvoja Olivera. Ma i to je usko povezano. To možda se odmah podeli u dve kategorije. Ako je... Ja nijem stigao onaj slik. Ako je Olja, to je isto lični sukob, lične prirode. Nije bilo zbog Anje. Ili je zbog tebe, razumiješ? Ili je zbog ša? Gde je Fran? Ne, šta bi još volio da me pitaju. Da li sam konzumirao teške droge? Da li si ikada bio zadumiti? Da li si zvao novinare da slike i kiju i tebe u noćima po kući? U kući na njima. Sam ja. Juče. Ajde, ja. Šta je radio? Da li si kad planirao budućnost sa Kijom, da li ovo, da li ono, to su novinarska pitanja, to nisu pitanja za poligraf. Da. Ne, postavili su mi to pitanje na poligrafu, da li bi ikada bio u braku sa pevačicom, ja sam odgovorio, ne, bila isto. Vladimir, neka, meni je mnogo mozak još u snu. Vladimire, ajde dođi pomozimo oko petog pitanja, meni je mozak još u snu. Iako sam veliki protivnik toga, ali ajde. Ću da ti pomažem. Kome se pravdaš? Kome se pravdam? Ja
koje osobe kaže ljudi otežiti teme i dan? Što te još interesuje da dokažeš? Da dokažeš? Pa da dokažem, nema šta. Stavi, da li sam ikad prevario Olju? Eto. Okej, okay, pitanje. Mislim, iako postoji tračak sumnje njoj, okej, okay, da mu da dokaže on to. Da. Okej, okay, to pitanje. Ma što je siguran? Ne, ne, ne. Ne mislim ja da je to loše pitanje, nego pričam da li je to nešto što je vredno dokazivanja kad ona tebi veruje ili ti to znaš. Ma oni sam postaviš 10 pitanja. Ne. Ili imaš još nešto kao peto pitanje koje želiš da dokažeš kad već ideš na ovu glupost? Pa nema šta. Sve ona je prvo sve demantovala, posle samo demantovala da se bio kod nje novo stan. Nije ovo glupost. Ne, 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 ne. Ej, ne mislim ja da je poligraf kao poligraf glupa, samo ja na to nikada ne u životu išla. Nikome. Nima ja sam sveći. Bio dva puta i to. Znači prosto, ali to je moje. Ne. Nikad ništa. E, slagao sam, pitali su me zajedno, sam bio s njom, bio sam s njom, a ja sam rekao ne, kao lažno. I sam odgovorio ne. Jesi siguran da ćeš to? Što da ne? Nemaš ništa još što ti je bitnije. Ma legendu ono, ako se koleba, on može do momenta dok ne potpiše zapisnik u poligrafu da odustane. Nema šta da se kolebam, onda... nemam šta ima da se kolebam. Ja sam čist i iskren u mom životu. Ne, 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 vidi ga. Stani, ne pitam te to. Ovo pitanje je super, odlično, zbog tvoje Olje, to je sve super. Ali da li imaš nešto što ti je bitnije da dokažeš u ovom ono? Jer ideš sad na poligraf, nećeš više nikad ići. Da. Pritom te gleda 5 miliona ljudi. Da. Ja verujem da bi Olja veruje da nisi prevario nikad u životu. Da. A i verujem da nisi prevario nikad u životu. Znači, da li ima nešto još što je bitnije da dokažeš kad već ideš na ovo? Šta možda bude? Okej, okay, za kiju, okej, okay, za droge, okej, okay, za ovo što treba da dokažeš, novi stan i novinar, što je negde generalno te potkače. Ja bih pitao ono za kondom, brate. To je 100%, 1000%. Zašto? Da je ona tražila od vas i bez kondoma. A, da. Stavi to. Da li ona insistirala na vašu masu? A ne, neću, jer to smo... Ne. Degutantno je pitanje. Ovo bit će 10 degutantnih pitanja. Svako što ti oni postaje, bit će degutant. Misliš? Koga boli uvo? Jesi ti... Ovdje najmanje ljude boli uvo, da li si ti kurustio drugu? To najmanje ljudi zanima. Ne, zanima, verujem. Ne zanima, ali nikome vuđa, rekao sam ti već prijatelju, moj mora znaš jednu stvar, napolju ljudi koji te ne vole. Oni me ne vole, pa ne vole. 700 poligrafa i da 700 puta odgovoriš da nisi korustio, oni će svi da ti kažu jesi. Jer tako može im se. Ima da kažu ovako. Poligraf je bio namješten, moraju da... Slušaj mene, znači to ti najmanje ljudi zanima. Šta? Ja nije, meni to zbog kaže njemu, ljudi koji ga vole napolju, oni će da vjeruju, može da laže, od jutra do mraka on će ga vjeruju. Koga ne voli, a koga ne voli, a koga ne voli, on možda odgovara kao reći će namestili. Reći će. Deo će kaže namestili. Pa normalno, drugi deo će kaže. Zna on to, nije on lud, zna on to. Ali apsolutno te zabole kurac. Postoje ljudi koji pravilno ispravno razmišljaju tako da ti to radiš zbog njih, ne zbog idiota. Jer kako da ti objasnim, to za ovo nije da učite. Hoćeš li u kapima? Ne, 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 ja sam već uzvao, hoćeš u kapima ili u tabletama? Ali ja mogu da pitam, ajde, poslednje pitanje koje možda da... To radi dizalica. Ne zbog toga, nego što vi to peto pitanje kao peto, pa ako dok ne kreneš, možda razmisliš što je što. Pa dobro, nikde ne želim, šta mi treba 2-3 minuta da vidim da smislim ako mogu. Kako bih drugačije ubijedio Bokija da pijem. Da se ne bude moj to ovo. Šatorsko krilo. Da vidim samo, molim. Ali osjećaj, znaš kakav je. Na ovaj prst. I na ovaj prst ti da one, kako se impulse. Da. Oko grudi i oko stomaka ti idu dvije one... A ti si bio, bro, ti si bio tamo na... Bio sam. Kad ti dođe stari, Zečević, Crnogorac, pozdravi ga od Vladimira. Rekao mi je, jednom sam radio napolju, jednom sam radio tamo u onome. Rekao mi je, a on je najbolji poligrafista u Srbiji, već 30 godina radi to. Rekao mi je, u stvari pitao me, jesi ti siguran da je ovo mjesto za tebe? Ja sam dao ovako blanko papir ljudima i rekao mi pišite šta hoćete. I posle svih 17 godina samo sam slagao za to što sam rekao da nisam bio s tom djevojkom, a bio sam, rekao mi ovo nije mjesto za tebe. I sam odgovarao, što im god palo na pamet. Ja, nikad, ali ajde. On ima poentu zbog čega ovo radi, ima cilj, ali ja... Kako?
Jer se desi 100 puta, 100 puta. Desi se za bele laži. Znaš one sitne laži gdje imaš neki problemčić koji ne možeš sad da rešiš, nego znaš, muči te onako. Uvijek sam slagala kevo. Pa si mu rekla tek kad sam... To nije slagao, znači, pa to su gluposti, bre, ovo je... Znači, neke tako postoje ne, bele laži. Ovo su konkretne stvari, ne... Ali za konkretne stvari, isto. Ne može da slažem stvari, ne može. Ne može polije. Levo ili desno, nema između. Ako ću da slažem, slagam se. Nema. Ja samo nisam htio da odgovaram na pitanja. Ja sam rekao, pitajte me činjenično stanje. Neću samo da odgovaram da li misliš, da li si, da li osjećaš, da li smatraš. To nema, odakle, dakle, ja znam. Konkretno ja možda... pitanje, lično moraš konkretno pitanje. Znaš šta je, da li misliš, da li znaš gdje je moj mozak nekad, znaš gdje je meni nervni sistem nekad. Rastrojstvo totalno. Ili ima nešto iz života što, ne znam, su novinari možda te... Evo sad baš premotavam film. Da li neko ono u velikom broju kada je napadao za nešto? Imaš nešto u vezi one utjecaje toga da bih govorio? Ne. Ništa ne zanima. Ne nego pa pitam ovo. Nešto u vezi roditelja. Da je nekom bilo nejasno da te ne voza nešto. Ono, nikad ti ne svjerovao da ih voliš jednako, pa da li voliš jednako? Da, ino, laž. I onda kući. Da, čekaj. Ili ima nešto vezi karijere, možda što se napali nešto za neki nastup, neku pesmu, za neku laž, da se možda ste možda napali tako nešto. Da li je u tvom stanu Ajzana Honda vidjela... Labuda. Ko je bio na koljenima? Ko je bio na koljenima u tom stanu? A? Da li je? Ko je bio na koljenima u tom stanu? Da li je? Pitanje, da li je Ajzana Honda u Vukaninovom stanu, u Vukaninovoj kući na drugom spratu vidjela klečeći položaj? Velikog grepera. A nije to bilo kod Vuka? Ne. A ja sam mislila da je bilo kod Vuka. Ne. Ja bih Anakondu za to pitao. Samo da ima pitanje ko je klečao, ko je bio... Koga si videla da je klečao? Tačka. Može li Anakonda da pođe s Vukom samo jedno pitanje da odgovori? Kad reci ne Vuk čisto da se iskoristi. Cirkus. Prije su bili gledalci, sad neće biti gledalci, ništa. Prije su se u publika videli. Sad dok si odgovarao? Dok si odgovarao bili gledalci? Gledaj se kako, po pravilu ti moraš da budeš sam sa poligrafistom, ne može čak i kamerman da bude, montira se kamera i izlazi on. A kad se montira klip za ljude, montira se kad je da te Darko pita, a ti da odgovaraš. E sad kako će oni to da ljudi, ne znam. Po pravilu ne može niko da bude osim tebe i poligrafista tu, niko. Ni policija, ni inspektori, niko. Samo ti i poligrafista. Uđu u studiju. Zato što generalno tebi može srce da reaguje na kameru, može srce reaguje na publiku. Razumeš, ali to nije validan odgovor. Nije validno, pa da, nije validan odgovor. Stavi ono za narkoma. Znači, za ove dve bilo... Sve se staviš dvije. Ovako staviš dvije i kažeš, majko, tata, obraz okiđeni. Da li si ikada bio zaljubljen u Taru Simovu? Da li si pio toplu čokoladu? Da li si tada obožavao toplu čokoladu? Da li si ti parkirao njenu biciklu ispred tvoje kuće? Da li si zaključao u sobu tokom doći? To je. Mene manje zanimaju ova pitanja, mene više zanimaju pitanja njihova. Ovo ne sumnjam. No, nije ovo, ne sumnjam. To sam mu rekao. To da li je neko... Mene sada pitaš da li sam bio s ljubim Đurkuš kad sam bio 3 godine. Ja mogu da kažem jesam, ali... Posle si izdešao mnogo toga, prije si izdešao mnogo toga. To nikada ne bih odgovarao, ali ti normalno moraš da dođeš... Ja to nikada ne bih odgovarao. Za bivšu djevojku, a ne za... Ni za barjenje, ni za bilo što. Ne emotivno već. Vadim ovako, vidim ovako. Vadim
par. Znaš, ono je par. Lako, važno je da imaš četiri glave. Oni će se pitaju 100%. O, a ne, to neće. Neću da pomenem šta sam pomislio, jer sad nas vjerojatno čuju, pa bi možda pitali, a to glupost ne vidjeli. Ima možda nešto za olju, ako to je ljudi, ako nešto ste napali, neću se mnogo napali, ja da se ti nema želju da je pokažu. Ma, brate, smisli da si ono peto pitanje za Ovića, ali zdravo. Pa nek oni pitaju šta hoće. Tu si ubijeđen 100% i zdravo djavo. Svakako ću uzeti dva odatle samo. Dva odatle ćeš da odgovorit ću ti pitanje, jel? Pa mi ne verujem da će mi pitati sve odatle. Možete pitati ovih pet i još 15. Misliš? Ne mislim, nego znam, to je zanimljivo, uče, to može dva dana da bude. Znaš ti koliko narod ovo čeka, više nego kakve potrčci, koga boli uvoza potrčke i za to bilo šta večera. Ja su samo noćas izbor za potrčka i za omiljenu i odmah kreće se. Ili se ostavlja sutra izbor za potrčka, noćas ovo. Ma kakav pretres. Ovo? 5 sat. 5 sat. Pa posle svakog pitanja mora komentari. Javi se 10 ljudi za komentar. Da. Nisam znao da tako funkcioniš, ali ovo... Ne znam, ja... To je udarna tema, to što ti kažeš, zanima više to nego bilo šta. Pa vidiš sad, jedna, druga, sve sad u vas, šta pričate, koja pitanja, ovo, ono, komentari. Pa ne znam šta još da pitam, Boga. Smisit ću. Pa imaš jedan čas u životu. Ali ne, ovo Herbi koje... Ništa što je bitno za reality. To znam. Ja verujem, brate, da čim si ti toliko siguran, čim si ti to tražio, brate. Šta se ja nikada ne lažem za vas? Nikada. A ovo, čije je ovo? Kakva je to frizurica? Skidam si, brate, to je boj. Super ti je, brate. To je to. Jedino sad što ne bi volio da me pitaju za neke druge devojke da ih dovedem u neprijatnu situaciju. Pa kvazi, nemoj. Pa bit će više pitanja, a? Zato što, brate, pet kao ti i dodatno. Aha. Kaže Vlada, pitat ćemo oni još 10. Pa bit će sigurno 15. A što, bit će možda... Mislim, ukupno ovo završi. Možete pitati. Ček. Ovine pričalo, možda se neko javio, rekao nešto, neka riba ovako. Evo, moguć. Razumeš, nešto što se vrtelo po novinama. Na to se, kapiraš. Nebitno, možda nije riba, možda ne, neko nešto rekao i eto. A ti ne znaš šta je to. Možda te pitaju to što je riba. Za to ne mogu da mi pitaju, jer... Take it up here. Take it up here.